Jovanović Pavelić, Srbi, vi ste varvari. Na ludilo ne odgovaramo. Hrvatska mora da popusti. Otvaranje granica sa Hrvatskom do ponedeljka. To kaže štampa, to kažu novine, to kažu oni. A šta kažete vi? E, to mene posebno zanima. Šta vi kažete, dragi prijatelji, gde god da ste? Ko je počeo ovu krizu sa Hrvatima? Dok li će to da traje? Čemu to služi u ovom trenutku? To su pitanja na koje pre svega očekujem da se vi uključite pa da kažete vaše mišljenje gde god da ste i kako god da je vaše mišljenje. Molim vas, samo znate pravilo, jeste svako ima pravo na sopstveno mišljenje pod uslovom da nikoga ne vređamo i da ne koristimo poput gospodina Milanovića epitete poput barbari, idioti, kreteni. Jedan diplomatski fini jezik. Ajmo ovako sada. Nama u goste dolazi, za nekoliko minuta će to da bude, gospodin Vladimir Tomčić, direktor ove kuće filmskih novosti, sa kojim smo u prošlosti, za vreme trajanja ovog serijala, imali nekoliko zaista izvanrednih druženja i tema. Sve to izazvalo ogromnu pažnju i danas ćemo takođe pričati čovjek od iskustva, od velikog znanja i autoriteta dolazi ovde i također ćemo čuti njegovu neku analizu i njegovo mišljenje. Jer znate šta, emitovat ćemo jedan snimak vrlo ekskluzivno koji do sada nigde nije emitovan. Mađari, izbjeglice iz Mađarske, 56. godine u decembru mesecu su bežali glavom bez obzira iz Mađarske. I gde su došli? Pa naravno ovde su došli i vidjet ćete kako su prihvaćeni. Još u to vreme Srbija prima izbjeglice. Ali sve jedno po jedno. Na ovom monitoru koji kaže šta će da bude, kaže sad će da bude vremenska prognoza. Za to vreme ja molim, evo tu je stigao gospodin Tomčić, da naš vrli tonac brzo dotrči do ovde i da ga, ono, znate, učeka, a sada gledamo vremensku prognozu. Sponzor vremenske prognoze, saobraćajno preduzeće Lasta. U Srbiji promenljivo oblačno i svežije sa kišom, ponegde i sa pljuskovima i grmljavinom. Na jugoistoku će dalje biti relativno toplo vreme. Duvaće slab do umeren jugozapadni veter. Najniža temperatura od 14 do 18 stepeni, a najviša dnevno od 18 do 26 stepeni. U Beogradu svežije sa kišom. Najviša dnevna temperatura do 20 stepeni. Narednih dana umereno do potpuno oblačno i još svežija bit će uslova i za padavine. Početkom sledeće sedmice bit će veoma hladno za ovo doba godine. Temperatura u daljem padu. U utorak će na višim planinama iznad 1500 metara nadmorske visine biti uslova za susnežicu i sneg. E, dobro, gospodine Tomčiću. Bolje vas našao i drago mi sam sa vama. Nama je drago da smo zajedno ovde u ovom prostoru finskih novosti. Ja rekao, zaista smo se nekoliko puta, čak nekoliko puta, desetak puta sigurno družili. Imali smo različite teme. Koristili smo taj materijal iz čuvene sobe, tajne tole koje je ispod nas. I opet da kažemo, 15,5 miliona metara takve treba pregledati. Pa i meni je posebno drago što si najavio prvi put prikazivanje filma iz 56. godine, kada je bio revolucija i kontrarevolucija u Mađarskoj, kad su stotine hiljada Mađara bežale u Jugoslaviju, u ondašnju Jugoslaviju. Pri tome, to nije bilo kao danas, ama ja sam samo malo trudna, hoću, neću. Oni su bežali pred Rusima koji su ušli u Mađarsku. U tom času je posle realna opasnost da Varšavski pakt napadne Jugoslaviju i pored toga su oni u Vojvodini prešli u velikom broju i njihov najveći broj je produžio za Ameriku, ali su bili dočekani kao prijatelji, kao gosti, kao nevoljnici koji su došli da se spasu od još veće nevolje. I to je, mislim, znači, istorijat, verujem da ti kao uman čovek prepoznaješ, istorijat migracija, kretanja, sve oba, tragedija, ratova, je neprekinuti niz stvari koje se dešavaju u Evropi, možda i više nego na drugim mestima, ili na obodima Evrope, i to se mora na pravi način nazvati, osmisliti, prozvati i izjasniti šta je šta. Gledajući taj film juče, 4-5 minuta, taj nešto kasnije ćemo to da prikažemo, dok se svi lepo ovako okupimo, dok vi postavite džezve, dok sipamo kafu. To će pomoći da ovu tešku temu lakše i pitkije stvarimo. Hvala veliko. Hvala ti. Ja mislim da već imamo nekog pored telefona. Hvala Nuši. Naš Furali Nuši jednog dana će tu da bude sa nama obavezno. Veliki čovjek. A dotle čovjek koji ovako... Majstor. Pomaže. Izvolite vi sad. Dobar dan. Odakle zovete? Zovem iz Banja Luke. Izvolite. Kako je Banja Luci? Pa, nešto je tmurno. Juče sinoć je kiša padala jako.
I ovdje kod nas bila provala oblaka, pravo da vam kažem. Ali nekako čini mi se da je kao da je leglo malo, da se malo osvežimo posle ovog zaista vrelog leta. Jeste, jeste. Ja bih samo zamolio našeg tonca, malo samo da vas plača, da vas bolje čujemo. Ovih problema na granicama. Da, kažite. Pa ja mislim da je Srbija ipak kriva za to. Šta je Srbija? Kriva za taj problem što se dešava tamo. Ja bih samo, ja još jednom molim našeg tonca, malo da pojača to, ne čujemo vas uopšte. Halo? Da, da, čujem. E, sad vas čujem, da boje. Hvala režiji. Hvala režiji. Ja, kažite sada. Ja ipak mislim da je Srbija kriva za taj problem. Ajde, zašto? Obrazložite nam to. Pa, kriva je zato što hoće da se... Zato što je Evropa htjela vjerovatno ponovo da bombarduje Srbiju, pa nema razloga. Aha, i to ovako malo sarkastično. Da, čujemo. Pa, pošto je Srbija tako gostoprimljivo fino primila te ljude što su došli sa tog istoka i prosljeđiva ih lijepo dalje, a sad oni nemaju nikakav razlog da nas bombarduju ponovo, razumijete? Mislite da je to u pitanju? Pa ja mislim da je to glavni razlog. Jo, da se pomerimo s mesta, da kucamo u drvo, ali pa, daj Bože da to nije tako. Pa je, ja ipak mislim da je. Tu nešto ima oko toga, ja mislim. Kako vi tumačite, evo da čujemo vaše mišljenje, ovaj agresivan način, nediplomatski način hrvatskog premijera Milanovića, koji ne bira uvrede, ne bira reči, ne bira gestove da nas povredi, da nas uvredi? Ma nemam šta komentarisati, nema se tu šta komentarisati, to je, on je dovoljno komentarisao. Je tako? Ma da. Hvala vama puno na javljanju i hvala vam što, ja sam se uplašio malo da mislite ozbiljno, ali sam shvatio posle ste sarkastični i dobar je taj sarkazam na mestu. Hvala još jednom, evo čućemo gospodina Tomčića, hvala puno. Ako mi dozvolite, ja bih samo rekao da gospodin po meni verovatno nije u pravu. Evropa nema veze sa istupima gospodina Milanovića. Evropa je kao zajednica naroda dužna da na neki način zaštiti sve svoje članice i kada ne rade baš najbolje. To se vidi većinski su osude ponašanja Hrvatske u Evropskoj uniji. Ali ima i medija, pa i državnika, koji pokušavaju naći izgovor za postupke gospodina Milanovića, bez obzira na neprimeren, na retoriku koja nije ulična, tako je, koja nije ulična, nego bojim se, verujte mi, to je uličarska retorika. Uličarska, bravo. Tako da, Evropa, prvi, to kod nas, bojim se da nije zabeleženo, ekspozivno, možda, koliko se gledam sve televizije, volim da gledam televiziju, prva reakcija RTL-a, kad su zatvorili granicu, je bilo da su Mađarska i Srbije krive za to. Posle je to promenjeno. Da se samo podsjetimo i znamo, dnevno gledamo, da sve zemlje Evropske unije nisu saglasne šta sa izbjeglicama. Znači, oni se ne mogu dogovoriti o globalnim stvarima, iako su veliki, umni, pametni, bogati, tako da je ovo za njih verovatno manje važno, ali taj potpuno ekstreman, neprimeren način koji ne priliči diplomatskom govoru bilo koje zemlje, ni najmanje, ni najveće, je vrlo brzo menja taj stav, a pri tome svemu, dosadašnja politika ove vlasti u Srbiji je mnogo doprinela i slika o Srbiji je značajno promenjena. To je tačno. Imamo nekoga sada pored telefona. Dobar dan, odakle vi zovete? Dobar dan, Slavo Ljubi Surčina. Iz Surčine. I vi šta kažete? Molim? I šta kažete vi? A šta da kažem? Prvo bih odmah nadovezao se na ovo što gospodin kaže na učinak ove vlasti. Tačno je da je ova vlast doprinela da se glas Srbije čuje i da se poštuje u dobroj meri, jer ranije smo baš bili da se ne čujemo. A to što nas neki, ja smem kao gledalac da ga nazovem kreten Milanović, jer je zaslužio mnogo više od toga, pokušao da napravi izbornu kampanju, pa hoće da povuče ono najekstremnije hrvatsko telo da glasa za njega, pa rekamo, to njih vodi u propast, ne vodi nas. Tako da lično mislim da hrvatski narod ga neće prepoznati jer decu uče tome i ja to lično znam, tako da nema tu šta. Decu uče od početka, znači od crkve, od škole pa nadalje. Srbi su uvek narod najniže rase. Ja to poznajem, znam dobro tu problematiku, imam rodbinu tamo, imam prijatelje tamo. Nažalost, oni žive tamo gde žive, šta da rade, ne mogu da biraju. A što se tiče ovih, ovo nisu izbeglice, ovo je rasiljavanje, ovo je seoba.
Neko ju je izazvo. U razgovoru sa ljudima koji rade prevoz tih ljudi, taksistima i ljudima koji su u kontaktu sa njima, oni dobijaju dobre doznake, prema nekim informacijama 10 do 12.000 dolara ili eura, sad nemojte me držati za reč po čoveku. Kaže da se Western Union razbija od posla. To kažu, ali imate li vi neki evidentirano neki dokument, neki dokaz? Nemam, naravno, pa ja sam običan smrtnik. Ja sad kažem ali ono šta čujem. Aha. Jer ti ljudi radno plaćaju 200 eura prevoz do Subotice bez razmišljanja. I stimaju pare, jel? Tako što znam, to znam od ljudi koji rade prevoz. Tako da, i to smem da tvrdim da istim. E, ovo što čujemo sada, to je najlepši zvuk i najlepša muzika koju ste mogli da nam priuštite. Hvala vam i na tome, je to podmladak? Da, da, podmladak se raduje, valjda nekoj budućnosti. Nemojte neko, bit će toga dobro. Biće dobro, hvala lepo, prijatno. Hvala vama. Ako mi dozvoliš, ja bih rekao samo ovaj, da uopšte nije sporno da desetine azilanata odsede u beogradskim hotelima. To je rekao i gospodin Popović. Istina je da podižu novac sa bankomata, ali iskreno verujem da je većina njih, među njima su provukli, ne daj Bože, možda i teroristi. Među njima su možda i ljudi koji su situirani, hoće da lepše žive. Mislim da i nije rata, mnogi bi više volio da žive u Nemačkoj nego u Siriji, da nije rat u Siriji. Znači, duboko sam siguran da je većina tih ljudi stvarno nesrećna. Ako je 200 eura prevoz do granice za jedan taksi, njih je 4 unutra po 50 eura. Da ne licitiramo sa parama. Ima, što gospodin kaže, ima slučajeva u nekom procentu, ali većina tih ljudi su stvarno nevoljnici. Ajmo malo da pogledamo kako to izgleda. Slažim se, ali pogledamo broj 3, Horgoš, ali ajmo pre toga, naravno, vi. Prvo da se vi uključite, pa ćemo malo da gledamo kako to izgleda, kako izgleda to kada se dođe do granice, pa ne može dalje. Da čujemo Bijeljina, izvolite. Hvala. Dobar dan, poštovanje, kako je u Bijeljini danas? Pa dobro je u Bijeljini, onako malo je mutno, oblačno, ali dobro je. Dobro, ja bih htjela da se uključim ovaj program što vodi gospodin Neša, je li to to? Jeste, to je to. Evo ovako, pa nekako čini mi se da su nas uključili dvije osobe u isto vrijeme. Nije, nego ste vi sami, ali ste počeli televiziju. Da, moguće da malo smanjim televiziju. Tako hvala je, da, pa ćete samo vi da. Evo ovako, gospodine Nešo, ja vas puno pozdravljam. Zovem iz Bijeljine, iz Republike Srpske i pozdravljam vašega gosta. Nemam nikakav komentar, imala bi, ali nemam snage. Samo mogu reći da se gospodin Milanović, ako se može taj čovjek nazvat gospodinom, neka se stidi svojih riječi, neka se stidi gospodina Aleksandra Vučića i njegove kulture i ponašanja. Šta oni hoće više od te Srbije? Ja ne mogu da shvatim da jedan čovjek kao što je Milanović, pa on je jedna bruka za hrvatski narod. Stvarno sramota, teško mi je, vjerujte, ne mogu da govorim, ne mogu, nemam snaga, imala bi mnogo šta reći. Žao mi je i želim Srbiji da uspije u onome na čemu insistira, na svoj dobroti i poštenju, a vas još jedan put, gospodine Nešov, puno pozdravljam i vašega gosta iz Bijeljine. Nek ste mi živi i zdravi. Ostanite takvi, izaće pravda jednoga dana, pa će se gospodin Milanović stiditi svojih riječi. Ništa hvala više. Hvala vam. Hvala vama puno, draga gospođo. Ja bih molio samo da krenemo malo i sa tim prilozima. Puno tih priloga imamo koji će vrlo lepo oslikati. A ovo što ste vi sada pričali, draga naša gospođo iz Bijeljine, hajde da, ja znam da je ovo dolivanje soli na ranu, ali moramo to da pogledamo da bismo znali o čemu pričamo, zarad onih koji možda nisu to imali prilike da vide. Sada menjam, ja bih sad molio broj 7, ako je to ikako moguće. Zoran Milanović, Srbi su varvari, barbari, to znači u prevodu divljaci. Hajde da to pogledamo, broj 7, molim vas, pun ton, mi ćemo da ćutimo ovde. Zašto Mađarska gradi zid? Dakle, odgovor mog kolege Orbana je da je to zato jer bi u protivnom Austrija sagradila zid prema Mađarskoj.
To je javni stav Mađarske države. Dakle, to ne govorim ništa povjerljivo. Pitajte austrijske dužnosnike, njihovog kancelara šta misle o toj mogućnosti. To je fantazija. Dakle, to nije istina. Tog nema. I dio te igre Hrvatska neće biti. Hrvatska je zapad. Da, Igor. Tako jednostavno. Dobar dan, Marko Špoljar, Večernji list. Ma upravo na tragu ovog zadnje što ste rekli, sam mislio postaviti pitanje. Cijelo vrijeme kažete da Mađarska i Beograd imaju deal. I da ovo zatvaranje granica šteti puno, puno i daleko više srpskoj privredi nego našem. Pa to je očito. Pa koje sadrže tog dila? Što oni dobe za uzvrat od Mađarske? Da, čujte, čudnovati su putevi gospodnji. Teško je to reći, mislim, kao što je teško reći zašto Mađarska gradi zid. Ne možete to racionalno objasniti. Evo, pitajte Austrijance, ne? Njima ne pada na pamet graditi zid prema Mađarskoj, a Mađarska gradi prema barbarima, prema Srbima, ne? Mislim, meni je to neprihvatljivo. A nama je prihvatljivo da budemo barbari, gospodine Milanoviću. Morao bih reći nešto na to. Naravno. Stranka gospodina Milanovića je konkurentska stranka HDZ-u, koji je bio dugo na vlasti i koji također nije često birao reči prema nama, ali bih hteo samo upoređenje koliko se otišlo daleko u lošem govoru, da ne kažem ružniju reč, da je najgore što je HDZ rekao, brižljivo pamti medije, HDZ u jednom času rekao da je Hrvatska prema Srbiji sanitarni koridor Evrope. U vreme najžešćih, pre mnogo godina, kad su odnosi bili mnogo gori. Sad kad su se odnosi dramatično popravili, ovo je gore od toga, jer gospodin Milanović želi da bude veći katolik od pape, da ružnim rečima poruši sve ono što je napravljeno dobro za obe zemlje u proteklom periodu. A što, gospodine Tomčiću, Vlado? Svi govore o izbornoj kampanji, ali sami Hrvati, njihovi analitičari govore da je ovo kontraproduktivno, ne samo zato što hrvatske firme gube više novaca od srpskih firmi. Kojih nema tamo praktično. Pa dobro, roba se razmenjuje, ali mnogo više Hrvati nama prodaju nego mi njima, ko zna zašto. Ali je dramatična stvar da većina Hrvata i tih analitičara koji su ipak neki glasogovornik i medija, glasogovornik naroda njihovog, u ovome vide zlo da se ponovo vraćamo u neke daleko bilo ružne stvari u prošlost koja nam ne treba. To je ovaj gospodin iz Sučine što reče, daleko bilo, ja sam kucao, pomerao stolicu i tako dalje. Ali, moram da kažem, vrlo je važno, ovo nije spomenuto do sada ovde, juče sam na par medija i na stranim medijama video. Dobro. Hrvatska je prešla, odnosno, ne Hrvatska, gospodin Milanović, on je one man show, čovek jedan za sebe, na ovaj način kada radi. Prešao je crvenu liniju, ne prema nama, odavno je prešao prema nama, ali prema evropskim i svetskim merilima je prešao liniju crvenu, kada je juče izjavio da hrvatski građani neće da ulaze u tramvaj i da zapuše nos od smrada azilanata koji su u tramvaju. I tako. E, to je ono, vidite, koliko god Evropa pokušava da svoju članicu donekle zaštiti, da joj da vremena da shvati, da se opameti u ponašanju koje je neprimereno, ovakva izjava nije protiv Srbije, to je rasizam. To je nešto mnogo gore. Klasičan rasizam. I kažem, to Evropa prepoznaje mnogo bolje i tu nema dobronamernih ljudi u Evropi koji to mogu da Hrvatskoj oproste i kažu pa oni su se šalili. Ne, ovo je ružno, ovo je ružno i priziva neka davna vremena kada su se oni ponašali na jako, jako ružan način. Pre nego što vidimo reakciju premijera Vučića, vi ćete se uključiti, izvolite. Halo? Halo? Da, vi ste u programu. A, u programu sam. Zovem iz Niša. Kako je u Nišu, pre svega? Kako je u Nišu? Jel pada kiša? Trenutno nema, inače tu je negde. Tu se negde šunje. Kod nas bila provala oblaka, noće zboga mi filo. Jeste, bila je provala oblaka. E, dobro. Šta kažete vi? Jeste u ovoj temi, jeste? Pa, o ovoj temi nema šta da se priča. Mislim da je sve suvišno, sve suvišno da se kaže i u svim medijima svakodnevno se priča samo o Hrvatima, ovo što su uradili. Znači, ne podržavam to. Nemam šta više da pričam. Tu ima gore rukovodstvo koje će da reši to kako reši. Hteo bih malo drugo. Ja mislim da se ovde skreće velika pažnja, da se mnogo pridaje tome. Jeste, nije u redu što su to Hrvati napravili prema nama, niti prema njima.
ali se tu velika pažnja skreće da bi se odvukla neka, to je moja pretpostavka, neka pažnja da se nešto drugo veliko uradi ovde u Srbiji. Da. Međutim, ovde mi u Nišu, počni od Jagodine, dole Niš, Vranje, Leskovac, toliko smo zapostavljeni da ne znamo više šta da radimo i kako da radimo. Ovde nema posla, nema ništa, gore se gradi Beograd na vodi, ovde u Nišu sve se pare šalju, iz Niša se šalju, to pretpostavljam da iz Leskovca, iz Vranja, sve se pare šalju za Beograd gore, da se gradi Beograd na vodi, da se grade brze pruge Beograd-Mađarska, dokle više mi da dajemo ovde iz naših budžeta. Sve za Beograd, ovde u Nišu je SNS na vlasti. Molim vas, dođite u Nišu da vidite da li se nešto od kad je SNS na vlast napravilo. Vi kritikujete SNS, ja sam dobro shvatio. Kritikujem rukovodstvo Niša. Niša. E sad recite mi samo oko tih para, to je jedna bolna priča. Da li je, kako znate to da te pare, kako se te pare uzmu od vas pa se šalju za Beograd da se gradi Beograd na vodi? Pa, pazite, znate kako je taj mehanizam, pojasnite nam. Pazite, sve pare ovde što treba da ostanu u gradu, što mi plaćamo porez gradu, zemljišti, sve to. Sve što pare treba da ostanu u gradu ovde, koje su naše, koje naše firme rade, sve se šalje za Beograd, Beograd šalje valjda 10... To mi objasnite, kako se to radi, kako se šalje? Na čiju adresu se šalje, na koga? Beogradu, rukovodstvo gore, vladi. Kome to šalje, ekonomistima. Aj, kažite mi, kad je Vučić zadnji put došao u Nišu? Kad je ovaj predsjednik došao neki u Nišu da kaže, evo, to se radi, šta se radi? Oni su uhvatili za tu Juru, pa i ta Jura, šta je ta Jura? Koliko ljudi zapošljava? Uništili su mašinsku elektronsku koja je imala preko 50.000 radnika. A sada dojete da vidite gde rade ti ljudi, šta rade. Nikde niko ništa ne radi u Nišu. Niko ništa se ne radi u Nišu. Rukovodstvo, samo izađe da se slika. Ništa više. Ništa više. Ja pa da vam kažem nešto, znate kako to ide. Ako to tako rade, oni će uskoro da se slikaju za ono, adio. Dakle, nemojte vi ništa mnogo da mi se sekirate, budite raspoloženi kao pravi Nišlija. Samo ne znam dok li će ovaj deo Srbije da trpi više. To mi nije jasno. Ne znam. Ne znam, to, ali samo, ajde malo iskreno. To se nije dogodilo za godinu, dve dana. To se urušavalo decenijama. Decenijima je bio loš sistem, prijatelju moji. Sad ću da vam kažem nešto. Nešto se radili dok su prethodni vlast bilo. Svi građani Niša su vidi da se radilo. Neću da pričam koje je rukovodstvo bilo i šta je. Pa recite što, recite. Od kada su ovi došli na vlast, znači ništa se u Nišu ne radi. Sada, dobro, znači teze, bilo je bolje, sada je lošije. Mnogo je loši. Mnogo je stanje loši nego što treba da bude. Ljudi nemaju pare više, nema platu da primaju, nema ništa. Hvala vam puno na ovome. Malo ste rekli, bili ste malo u temi, malo ste inicirali jednu drugu priču. Idemo sada na taj... Ajde, jednu rečenicu. Samo jednu, pa idemo na drugu. Zna se da je jug Srbije u problemima ekonomskim jako veliko. To nije sporno. To je stalno, ne znam zašto to je stalno. Međutim, biti realan, pa reći, da se dešava dosta toga. Samo na poslednjih par putovanja u Americi i u Nemačkoj nisu prazne reči. Dolaze investitori zbog pametne politike ove vlade. I iz Amerike i iz Nemačke, evo, vetroparkovi, mašine, mehanizmi za vetroparkove pravit će se, Siemens prebacuje jedan značajan procenat. Siemens kao legenda u branši, kao institucija u branši svoj, će privući i druge koji imaju onda poverenja. Reći ću, ako je došao jedan Siemens u Srbiju, da ne nabrajam drugi, ima tu dosta firmi, to je generator, i to ne može za jedan dan da se desi, ali se dešava dnevno. Da dolaze nove firme, a dugo se nije dalio ništa na tu temu, nije bilo ništa, ili se plaćalo previše, neka firma došla, davale su se ogromne pare. Pa ja razumem da je... Da se u nekim našim kampanjama preizbornim, neke ranije stranke su se borile da po svaku cenu dođe bilo koja firma i da se slikaju da su doveli firmu koja značajna je, nije beznačajna, ali daje male plate, zapošljava malo ljudi, a dobile ogromne subvencije kojima je to omogućeno. Znači, biti realan pa to priznati. Dobro, dobro. Da pogledamo sada ono što smo rekli, to je reakcija premijera Vučića na sve ono o čemu smo pričali. Da vidimo sada taj prilog, molim vas. Zato što se zoveš Aleksandar, zato što se zoveš Stefan, zato što se zoveš Predrag i zato što se zoveš Nikola, moraš da izađeš iz autobusa. Na te mere Srbija neće da odgovara. Te mere nemaju veze sa zdravim razumom. Te mere više nemaju veze ni sa čim. Mi u tom ludilu više nećemo da učestvujemo.
Ovako je Vučić objasnio kakve nove mere sprovodi Republika Hrvatska prema građanima koji imaju srpske pasoše. Premijer Vučić je vidno šokiran izjavama hrvatskog kolege, što je ponovio nekoliko puta, ali i poručio Hrvatskoj da poštuje sporazume koje je Srbija potpisala sa Evropskom unijom. Ni sa kim mi ne želimo da se svađamo, samo želimo da se poštuju ugovori koje je Evropska unija potpisala sa Srbijom. Samo nas ostavite na miru i poštujte te ugovore, ništa od vas drugo ne tražimo. A ljude nikada nećemo da tretiramo kao krompire, već ćemo ljude da tretiramo kao ljude. Srbija će preduzimati samo pravne mere kojima će zaštititi svoje građane pred nadležnim sudskim institucijama za štetu koju su pretrpeli. Ono što smo mi do sada uradili, to je bila apsolutno poslednja mera. Mi u tome ne želimo da učestvujemo. Da li oni žele da poštuju ugovore, da li žele da poštuju svoje članstvo u Evropskoj uniji, to je pitanje za Evropsku uniju. Kontramere Srbije ostaju na snazi, jer da bi se povukle mora da se održi nova sednica vlade, objašnjava premijer. Premijer dodaje i da kod njega nema više te pameti šta može još da se uradi da se reši stanje i da je Srbija učinila sve što je mogla. Mi da ukinemo mere koje su odgovor na agresiju, samo mi to objasnite kako to da izvedemo. Samo mi to objasnite kako. Da kažemo, evo, izvolite, ne važi više ništa što smo mi vama odgovorili, a vi nastavite da ne puštate 25 kolona, dugu kolonu kamiona, sad i automobila koja je na granici sa Hrvatskom. Zvaničnici Evropske unije su nedvosmisleno rekli, i to pred predstavnicima Hrvatske, da Srbija u ovome nema krivice i da je krivica na hrvatskoj strani, zaključuje premijer Vučić. Ja zaključujem da je ovo odličan prilog naše redakcije informativne i hvala im na tome. Komentar je nepotreban, sve je rečeno. Pa dobro, sve je rečeno. Čuli smo pre naših premijera, čuli smo njihov premijera. Dovoljno. Ja ne znam. Teško je naći bolje reči koje daju komentar jednog i drugog. Ja da se podsjetimo samo još u ovom trenutku. Čestitamo, naravno, i juče i danas Kurban Bajram, dakle, najveći praznik kada su muslimani u pitanju muslimanske veroispovesti i zaista od srca, evo i danas. Imao tu jedan prilog koji se zove Bajramska sofra, a ti si teo nešto da kažeš. Ja sam teo da kažem baš na račun toga da je juče kada se to desilo, znači u parku Koženičke stanice, je ta tradicionalna sofra gde su svi dobrodošli, gde se gostima ukazuje čast, poštovanje, hrana. Koliko o tome, da. Da je verska zajednica, muslimanska verska zajednica Srbije, to organizovala za izbjeglice. To su građani Srbije koji se izjašnjavaju i veruju u iste stvari kao i svi mi, u dobro razumevanje, humanost, i da su to velike svetske stanice prenijele kao izuzetak. Jer imigranti i u Makedoniji, i u Grčkoj, i Turskoj, tako je, i Al Jazeera, da su u zemljama gde prolaze izbjeglice, da ne govorimo o Hrvatskoj, neću, u Makedoniji, Grčkoj i Turskoj se tako nešto nije desilo, jer sve te zemlje gledaju samo da ih što pre prebace do susedne zemlje, da igraju ping-pong sa njima, a Srbija se ponaša jedino, odgovorno, humano, ljudski, i to je veliki poen. Ja bih volao i molio da sada pogledamo taj prilog Bajramska sofra, a odmah posle toga molim našu režiju da nekako to, ako može, poveže ili malo da dođemo, da malo kažemo par reči o ono što ćemo sada videti, pa onda da pogledamo broj 6, ali ajde nekako da se organizujemo, prvo da pogledamo Bajramsku sofru. Bajramska sofra ovog puta usmerena je na izbjeglice koje se nalaze u Srbiji, kako bi i oni ovaj veliki muslimanski praznik dočekali u humanijim uslovima i sa bogatijom hranom. Želimo da Bajramsku sofru ove godine posvetimo njima, da im približimo koliko možemo toplinu doma, obzirom da nisu u svojim domovima, a danas je jedan od dva najveća praznika islamska. Cilj islamske zajednice u Srbiji je da obraduje decu kako bi, kako je rečeno, osetila toplinu i dom na strašnom putu na kome su neka od njih izgubila živote. Migranti su, prema rečima Efendija Ašćerića, naišli na dobre ljude i fin grad gde ima humanosti. Islamska zajednica za njih ima posebnu poruku. Uvek da budu strpljivi. Mi smo tu da ih pomognemo kao svoju braću, prvenstveno kao ljude, jer svi ljudi su međusobno braće, prvenstveno, nevezano za to kojoj veri pripadaju. I sam ovaj praznik, sam ovaj blagdan, Kurban Bajram, jeste praznik gde mi svi zajedno se okupljamo oko jednog Boga. Na Bajramskoj sofri podeljeno je oko 400 bajramskih obroka, 4000 mantija i 500 paketa slatkiša za najmlađe. Islamska zajednica Srbije organizovaće i dečiji Bajramski festival prijateljstva u Velikoj dvorani zadužbine Ilije Kolarca u nedelju 27. septembra u 18 sati. E,
Vlado Tomčiću i svi gledalci, gledamo sada drugu stranu te medalje, koja se zove... Nevoljnika. Nevoljnici i izbeglice. To je mađarska granica. I dok ovde smo gledali slike kako su prihvaćeni i koliko se trudimo da, eto, toliko... Mi smo isto sirota jedna zemlja, mala, sa velikim problemima, baš takvim ekonomskim u ovom trenutku, ali smo otvorili srce, dušu i to malo novčanika smo škrinuli pa dajemo koliko možemo, tačno. Jasno. Ali više od svega toga, to je ta neka tradicionalna naša dobrodošlica. I... Evo je sad druga priča. Ovo je mađarska granica, Suzavci, Pendreci, žice, ograde, kao najcrnje vreme. Šta, ne smijem da kategorišem sada onih vremena koje ne želimo se ponoviti. Kad su ljudi ograđeni žicom, tučeni, maltretirani itd. Šta kažeš? Pa, ovo čovjeku se stegne grlo kad gleda ovo sve, ali moramo reći, ponoviti, ne zato što je u pitanju Srbija, nego što je to jedna velika istina. Srbija, narod kaže, sirotinska slava najveća. Mi smo mala i siromašna zemlja, a činimo više za te ljude nego svi ostali. To iskreni, pošteni ljudi priznaju svuda u Evropi. Kao anegdota, protestovale su jevrejske zajednice, deo izbjeglice, azilanata u Nemačku su smeštene u barake u Mauthausenu. To je bilo pre dva dana u Biltu i u Frankfurt Allgemeine Zeitungu. Takva vrsta cinizma, zaista. I onda ne bi se za to znalo da se nisu pobunile jevrejske organizacije. To nije sam logor, nego je u okviru muzeja, parka logor, ali ime samo je zastrašujuće i čovjeku se ježi koža. Iako, ruku na srce, Nemačka kao zemlja bogata i na neki način, na svaki način, lider Evropi, učinit će najviše. Kojom dinamikom i na koji način, o tome ćemo čuti i videti, ali će ona rešiti najveće za ovog problema koji je evropski problem. I to treba priznati iskreno. Ja bih voleo da sada malo, što kažu, predahnemo uz izveštaj naših dragih prijatelja iz Automoto Saveza Srbije. Ali pre toga, naravno, imamo nekog pored telefona, pa prvo vi, pa onda mi. Znate kako to ide. Izvolite, odakle vi zovete? Dobar dan, ja zovem iz Beograda. Aha, Beograd u redu? Da. Apropo ove krize između Srbije i Hrvatske. To nam jeste tema. Inače, živim i radim u Italiji. Ja sam sinoć doputovao iz Italije preko puta, znači Slovenija, Hrvatska. I mogu nešto da kažem o toj, da kažem, krizi, o aktuelnim stvarima tu. Tako da, šta da vam kažem, po meni to kako se vodi naša politika prema njima da je totalno kontraproduktivna u zadnjih 70 godina prema Hrvatima, jer vidite šta se dešava, znači oni kakvu retoriku imaju prema nama, kako nas tretiraju, to ni banana države se tako ne tretiraju. A mi, znači, uvek dajemo ruku, pružamo ruku, okrećemo obraz, oni lupaju šamare, okrećemo drugi. Posle drugi obraz, znači, ja ne znam do koje mere to, a oni idu samo napred, znači, to ruke pomirenja prema njima, ne znam koliko imaju efekta. Šta predržite? Pa znate šta, ja samo kontramere, znači, kako oni, tako i mi, jer sa njima samo kontramerama, sa dobrom rukom, ispruženom rukom prema njima, to vidi se da to ne ide, oni su konstantno, permanentno, ja gledam i kad sam tamo, gledam televiziju, znači, kod njih je tema svaki dan. Ajde to malo da nam dočarate, šta kaže Evropa, vi ste tamo u srcu Evrope, Italije. Pa znate šta, oni pričaju o granici Slovenije, Hrvatske, Mađarske, Srbiju toliko ne forsiraju ko što se kod nas priča da smo mi prema tim migrantima, da smo u kakvom stanju njih tretiramo. Konkretno za Italiju vam govorim, više taj zid ka Mađarskoj i između Hrvatske i Slovenije oni više to komentarišu, ali tu kod nas to naše, da kažemo kako se mi ponašamo prema tim izbjeglicama, nije to toliko forsirano. Mm-hmm. Sad, ali to nije tema zbog nekih razloga, ne znam, ali vam kažem kako jeste. Zato što, shvatamo mi to, zašto se to ne forsira pretjerano, mi smo sad oni bad guys iz prošlosti, sad smo jedan tako good guys, pa nekako da, im to... Ali nema ni efekta, to ja pratim, kažem vam, i našu politiku i to. Vidi se šta se dešava, dođe ovde, kad je utakmica bila, provociraju, mi se izvinjavamo. Hrvati rade to što rade, mi se non stop nešto izvinjavamo nekome, mislim da to mora da prestane više. Eto. Jer to nema više ni efekta, ni smisla. Kako vam se čini Beograd, je on lep Beograd kad ste došli?
Naravno, moj grad, ja sam rođen ovde. Kad? Uvek mi je lep. Kad i gde? 79. sam rođen u Savski Venac. Savski Venac. Jeste. Izvinjam se što pitam za godine, ali zanimalo me baš, zato što imate ovako... Vrlo zrelo razmišljate, imate svoj stav o svemu tome i to mi je bilo važno da čujem koliko imate u tom smislu godina. Niste neiskusni u svakom slučaju. Da, nisam neiskustan, ja živim na zapadu, ja znam šta su zapadne vrednosti, znači nije to sporno, ali kažem vam, te zapadne vrednosti, izvinjavanja non stop, to se ne radi tako, to se radi sa prijateljskim zemljama. Mi Hrvatsku gledamo kao prijateljsku zemlju, oni ovde plasiraju dosta svojih stvari, dosta im je ekonomija ovde okrenuta, naša tamo kod njih nema šta da ni da priviri ni tamo ni u Sloveniji, a mi non stop se nešto izvinjavamo zbog njihovih interesa, tako da mi to totalno nema logike i nema smisla. Sad, hvala vam puno. Tako biti. Ne znam koliko ostajete u Beogradu, ali iskoristite svaki trenutak. Naravno. Da ga lepo provedete. Hvala još jednom. Ja bih samo rekao, gospodin živi na zapadu i njegove reči su istinite, da recimo, ako govorimo o Italiji, o Austriji, da oni više prostora oko imigrantske krize posvećuju u tom četvorouglu, trouglu, Mađarska, Hrvatska, Austrija, ne zato što oni nas drugačije doživljavaju, nego samo zato što oni već sada počinju tu igru kako će se kolač podeliti, koliko će koja od tih zemalja Evropske unije, uključujući te tri zemlje, primiti tih izbeglica. Kvote. Kvote. To je sad već priprema za taj konačnu deobu izbeglica i to su kvote u pitanju, siguran sam. A sa druge strane, Italija nije nam zameriti, mi imamo svoju nevolju, ali nije nam zameriti što mi ne dajemo mnogo prostora da veći broj izbeglica ušao je preko Italije nego preko Evrope. Preko Turske, Grčke, Makedonije, Srbije. Mi o tom fenomenu talasa izbeglica preko mora govorimo kada se prevrne brod, pa kad pogine, kad se udavi 500 ljudi. Tako da svako svoju muku, naravno, njemu je muka najveća, naša nama dovoljna, jer pored milion stvari koje su se desile sticaja nazivih okolnosti, moramo rešavati i ovo. Pa ja stalno... Da li mislite slično? Ma ja mislim, nema to šta mnogo da se slično ili neslično misli. Čovjek ima moć rasuđivanja, neku logiku koja je takva kako jeste. I samo nikako ne treba zaboraviti, ne može ništa čarobnička pićem preko noći ako se nešto rušavalo decenijama. Jedno se osjećam se iz tog vremena drugar kolega, kasnije kum Šimunec Zvonimir, putujemo negde... Drag čovjek, pametan čovjek. Putujemo kroz Vojvodinu i gleda, tad je već počelo ono da imamo probleme sa ovim svojim, kaže, Nenade, kaže, druže moj, kaže, pogledaj ovo, kaže, kao okean, ono se crni, ona zemlja, prebogata zemlja. A on kaže, kako je moguće ovo upropastiti? E, tu smo majstori i to me nije jasno, kako smo uspeli najplodniju zemlju, najbogatiju zemlju, sa milionima pašnjaka, planina, jezera, izvorišta, rudnih bogatstva, zemlje koje... Kako smo uspeli... Počelo je ovako, počelo je ružnim rečnikom, počelo je vređanjima, počelo je etiketiranjima, pa je došlo do čega je došlo. Ali moram samo da kažem još jednu stvar, izvine ako te guši malo. Ne gušiš ti mene, tu si da kažeš. Hrvatska, očigledno, opet kažem, pardon, ne Hrvatska, nego gospodin Milanović, nema problem samo sa Srbijom. Da li je to izborna kampanja ili njegov neki lični, čudan odnos, on je uspio da se posveđa i sa Mađarskom, i sa Austrijom, i sa Slovenijom, e, sa Italijom, jedino nije, to je izuzetak. Znači, sa Slovenijom... Mada Mogherini nešto nije na sklona... Pa dobro, ona je izbalansirana, ona mora biti kao na visokoj funkciji tog ranga, ona mora biti izbalansirana kao osoba koja treba da bude neki faktor pomirenja i biće na kraju. Ali... sa Hrvatima i sa Slovencima, problem sa Piranskim zalivom, sa izbjeglicama, sa Krškim, sa Austrijom. Austrijanci su ljudi što im Hrvati šalju. Hrvati su također tranzit, jer izbjeglice hoće, azilanti ne žele da ostanu u Hrvatskoj, jer nije dovoljno bogata zemlja. Znači, Mađari je vrlo važna stvar, detalj koji nije nevažan. Mađarski ambasador je uručio protestnu notu posle izjave Milanovića da je Mađarska u zaveri sa Srbijom protiv Hrvatske. I taj demarš je uručen u ambasadi njihovoj u Zagrebu. Demarš, protest Hrvatskom ambasadoru u Beogradu, on nije želeo da primi. Evo, ambasador Hrvatskog Beogradu odbio da primi protestnu notu Srbije zbog blokade zajedničke granice. A Mađarsku su primili.
Saopšteno je večeras Hrvatsko ministarstvo spoljnih i evropskih poslova. Hrvatski ministar unutrašnjih poslova Ranko Ostojić izjavio da zabrana ulaska u Hrvatsku za putničke automobile i autobuse srpskih registarskih tablica predstavlja odgovor Srbiji. Ministar policije dodaje da dok ne otvore Horgoš nema iskustva i tako dalje. Tako on nije teo bravo da primi naš demarš. A Mađarski je primio za manje uvrede, za manje kvalifikacije u odnosu na ono što je rečeno prema nama. I to je da je samo, ja bih želeo za kraj, možda moje ti rade, da kažem. Znači, se ovo na neki način sigurno rešiti da li za dan ili za 15 dana. Evo, kažu to i danas. Ali je šteta velika naneta, jer su se neke stare danice otvaraju bez potrebe. Nekom je to želja i cilj. A niko što toga ne možemo koris. Da saznamo ko to tog pa, Milanovića pujda na teorija zavere, ne mora biti, može on stvarno biti šta je prolupao, šta kad mora ne, ne, ne kažem, brižljivo prati medije i Hrvatske gde njega prozivaju, ponavljam malo ja, drugačijim rečima, analitičari Hrvatske njega prozivaju da je, kad je počeo kreju političku, bio kontraverzan, da je uvek išao tim nekim neprimereno oštrim tonom, koji je polako prerastao, kako je dobio veće funkcije kako je dobio, on je postao, što je teško shvatiti, vulgarniji, oštriji i neprimereniji. Diplomatskom rangu koji zauzima. Gledao sam izjavu predsjednice Hrvatske, gospođe Kitarović, i nije srećna. Ni malo ne izgleda gospođa srećna i apeluje da se to nekako, koliko je moguće, smiri, da se nađu na granici. Problem je izmišljen voljom jednog čoveka. Evo, samo njegove reči. Hteo sam da otvorim granicu, ali sad neću. Sad baš neću. Pa, da vam kažem, to nam je u predškolskoj ustanovi. Tužiću te tati. Mala deca. Moje brat je jači od tvojeg brata. Tako je, tako je. Hajte vi, dobar dan. Izvolite. Pričamo stalno o čoveku koji stvarno ima pomanjkanje logike, a viška mržnje. On je naslednik Ljube Miloša iz Jasenovca, najvećeg koljača koji se takmičio koliko će za sat vremena izvaditi srpskih očiju. A isti taj Milanović je poreklom Srbin i Karamarkov. Ja vam neću sad pričati priču doktora Nede Zeca koji je bio zarobljenik u logoru Jasenovac, a bio je svedok na suđenju Ljubi Milošu. Ljuba Miloš ima naslednika u lepom, prelepom premijeru Hrvatske, koji Srbe naziva varvare, koji bi i sad u Jasenovcu osnovao verovatno konclogor, fašistički konclogor, jer je Hrvatska tad bila fašistička zemlja, i ljubili su ruku kad je Hitler dolazio u Zagreb, bacali su cveće i taj Milanović isti sad optužuje. Oni imaju kompleks zapada i oni stalno žele da su u zapadu, zapad kaže da su oni Balkanci i oni imaju kompleks i stalno su iskompleksirani i Srbijom, i zato što Srbija ima neku veću kulturu, veću državnost i stariju državnost. To vi mislite, hvala vam na mišljenju, samo recite mi, već iz Beograda zovete? Iz Beograda zovem, a bio sam, kažem, bio sam u tom zloglasnom logoru. Znam, gde su prethodnici ovoga Milanovića klali i takmičili se koliko će više koji da zakolje Srba. Oni se ne stide Jasenovca. On samo neka pomisli na Jasenovac i neka se zakopa glavu u pesak i neka plače, neka moli Boga da oprosti celom hrvatskom narodu što je jedna grupa fašista na čelu sa Pavelićem i Milanovićem i predsjednicima. E tako je grupa, znači ne možemo da generalizujemo. Hvala vama puno što ste se javili. U svakom slučaju, dragoceno ovo svedočenje, vi ste bili tamo deo tog užasa. Osjećam potrebu da kažem istorijsku istinu, a to je da je verovatno najveći zločinac u Jasenovcu, Ljuba Miloš, također porođen u Srbiji. Tako da ne treba... Jeste. I on je, istina je da je organizovano takmičenje ko će više ljudi ubiti, koje je on vodio, ali ponavljam, žalosno je, ali on je Srbin. Također, ako već spominjamo Jasenovac, također, osjećam potrebu da kažem da su mnogi logoraši u istom Jasenovcu pod prinudom, pod pretnjom vađenja očiju,
bili primorani da oni ubiju druge logoraše da bi olakšali posao, jer su se zločinci umarali brzo, ne možete vi celu noć ubijati ili ceo dan. Tako da, da to je već neka tema koja ne bi, i baš zato što je ta ljubav Miloš Srbin, treba reći da ne možemo, mi ne mrzimo hrvatski narod. Što je bilo? Bilo je grupa fašista, ustaša koja već su radili zločine, ali nikada srpski narod neće prepoznati u tome ceo hrvatski narod. E, fino, to je apropo gospodina Milanovića da, i izjave. Ne, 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 okej, okay, da, da vidimo ko su tu barbari. Ajde tako da gledamo na stvari. Izvolite, vi, Banja Luka, ako se ne varam. Ja. Dobar dan vama i vašem gostu. Ja sam reći samo par riječi na ovu temu aktualnu oko odnosa Beograd-Zagreb. Znate šta, od početka ove raspada Jugoslavije stalno mi je na umu to koga mi biramo za vođe. Nismo mi običan narod ti koji odlučuju. Odlučuju oni koje mi biramo. Mi smo u toj raspadu Jugoslavije imali Domanovićevog vođu. To vjerojatno se svi slažemo. Gospodin Milanović je ljevičar i ja sam ljevičar. I navijao sam stalno da on ponovo pobjedi u Hrvatskoj. Znate kakvo je mišljenje gospodina Karamarka? Ne. Dakle, to je jedno opšte mišljenje Hrvatske prema Srbiji. Oni će uvijek mrziti Srbiju, oni nemaju kompleks Zapada, nego imaju kompleks Srbije. Aha. U Srbiji se ne razgovara puno o Hrvatskoj, a vi dođete u Hrvatskoj, stalno je tema Srbija, njima je neprekrivo tema Srbija. Ali ovo bih htio, dvije stvari ću reći samo pa da završim. Kako je moguće da jedan premijer donese takve odluke koje ne bi donio ni jedan predsjednik mjesne zajednice? Dakle, početak izbjegličke krize, on je smatrao da će u Hrvatsku ući 2, 3, 5.000 izbjeglica, da će oni njih fino ugostiti, smjestiti sve. Pa sjećate se to toga? Pa? Onda je prešao na plan B, zamislite. Plan B je da ne zadržavate izbjeglice, nego da one budu neprekidno u tranziciji. Da vas ne... Kad je vidio da i to ne ide, onda je uveo pa takav jedan vulgaran potez, presjecanje žile kucavice između istočne i zapadne Evrope. I samo još jedno mišljenje. Hajte. Ovo teška srca govorim jer sam humanista i ljevičar. Moramo se malo zamisliti hipotetski. Šta mislite, Evropa je lijepo mjesto za živjeti. Uzmimo sad hipotetski da čitava Afrika i Bliski istok krene prema Evropi. Pa krenuli su. Nije, malo treba to normalno pogledati s druge strane. Dobro, znači, hvala puno vama što ste se javili. Da damo malo prostora i nekim drugim slušalcima, gledalcima da se uključe. Evo čekamo, i... samo da kažem. A i to je gospodin Tomčić, vlada. Mi koristimo termin Zapadna Evropa. Za Hrvatsku i za Sloveniju, koja u ovom trenutku nije tema naše priče, oni više gledaju Zapadnu Evropu kao sever, koji je geografski prema njima sever. To je stalno. Moment. I koristili su u tim ranim ružnim vremenima, koristili su termin južnjaci za nas koji smo u drugom delu bili. U pežorativnom smislu. Naravno. A onda jedan pokojni Hadži Kostić, Jovan Hadži Kostić, dao jednu divnu aforizam kada je rekao, podsjećam naše uvažene komšije da je svači sever nečiji jug. Da, bravo. Tačno tako. Imamo nekog pored telefona, za sada nekog, a sada neko, da čujemo ko. Izvolite. Dobar dan ili dobro jutro. Ja sam se malo kasnije probudio, pošto sam čitavu noć čekao da nam ovi komšije otvore, kako se zove, ove naše granice. I šta kažete? Pa sam onda razmišljao o tome, o nekim terminima koji se zovu ljudska prava i demokratija. Aha. I onda mi se to čini, znate, ima neki predmet koji je sladak, koji se može poturiti deci. On se zove lizavica. Aha. Izgleda da se ta lizavica demokratska, odnosno ljudska prava, vrlo brzo izližu. Aha. To nije odnos samo sa, kako da kažem, na ovoj relaciji Srbi-Hrvati. To izgleda opšta pojava sveta, znate, ja sam poprilično star čovjek
i neke 76. ako se ja dobro sećam, a nemojte me držati za datume, u vreme Regana održana je jedna svetska konferencija psihologa u Upsali u Švedskoj. I tada je, koliko je meni tada bilo moglo, kako da kažem, da dobijem neke informacije, to je bilo osnovna stvar da se preko ljudskih prava sruši istočni blok. Možda sam ja u zablude, možda i ja pripadam one, kako se zovu, koji veruju u ovu svjetsku zaveru, znate, ili da, teoriju zavere. Ali vidite, svaki dugi plan koji traje, to je svaki plan, plan ne može da ne traje, on je na neki način zavera. Dobro. Hvala puno što ste se javili, čuli smo ovo mišljenje, Vlado. Tehnička primjedba. Gospodin govori o lizalici koja je potrošena. Volim se da nije tako. Reč je o šagarepi koja se nije potrošena, da se stalno izmiče. Ali sila Boga ne moli. Jesi mi razumio? Ma, potpuno se razumio, naravno. Nije ništa potrošeno, sve vas to čita. Polako, ali sigurno se bližimo našim vestima, ali pre toga bih volio da pogledamo izjavu i našeg ministra Aleksandra Vulina, koji je ocenio procenio najnove korake hrvatskih vlasti za potpuno zatvaranje granica kao rasizam. Da pogledamo i taj prilog, molim vas, pa ćemo onda polako da se napravimo jedan predah uz naše najnovije vesti i naše informativne redakcije koje i ovog puta pohvaljujem. Samo za zatvaranje puteva, zatvaranje roba, zatvaranje transportnog saobraćaja je bilo potpuno neobjašnjivo. Ne postoji ni jedna veza između robe i migranata. I ne postoji ni jedna jedina veza između graničnih prelaza gde prelazi roba, kamioni, a gde prelaze migranti. A sada smo dobili još i zabranu putovanja za kretanje tačno određenog kruga ljudskih bića. Skoro da su nacrtali ime, veru i naciju na granicama kojima ta imena, ta vera i ta nacija ne smeju da prelaze. Ni za vreme ratova, podsjetit ću vas, ni za vreme ratova 90. godina nije bila prekinuta komunikacija ljudi sa važećim putnim ispravama, bilo da su izdate od strane tada Savezne Republike Jugoslavije ili Hrvatske. Čak ni tada. Ovo je rasizam. E, dobro, to smo pogledali, videli i da li je potrebno još nešto u tom smislu komentarisati? Da li je i u kojoj meri rasizam, ajde? Pa, ovo što sam malo pre rekao je dokaz rasizma ako premijer jedne države kaže da ne želi da njegovi građani ulaze u tramvaj, da zapušte nos kad ulaze ako su u njemu u tramvaju azilanti. Time u pet reči je sve rečeno. Da, oni su na putu, verovatno nemaju tuš kabina i nemaju dezodoranse, možda njihov miris nije prijatan, ali to nije način da govori jedan prvi čovjek jedne države. Neprimereno je, apsolutno. I čuli smo i tu priču da tu ima i lekara i... S naše strane, lekara, hrane, policije koji ih obezbeđuje. Slika, moram da podsjetim, slika kao obišta svet, kada naš policajac drži malo dete koje isplače, prelazi u smeh u njegovim rukama jer je majka umor, nemoj što ga nosi. I on uzima od umorne majke da dete malo relaksira. Slika obišta, to su sve agencije svetske prenijele, a pri tome nije ništa izmontirano što bi se lako želalo prikazati nekada. Snimak je načinila spontano, iz prikrajka, reporterka BBC-a. Sešište. Dobro, ide ovako sada za drugo poluvreme. Najavljam uključenje našeg dragog prijatelja Zmaga Jelinčića iz Ljubljane, koji će nam reći i svoj osvrt na sve ovo, kako on to gleda iz svog ugla. Pretpostavljam da mogu da očekujem kako će on da bude... Ima sekund vremena još da kažem. Da. Ja sam živio u Švedskoj 4 godine. I mi mislimo idealistički o tom regionu, koji sad i jeste blizu nekog idealizma. Kroz istoriju, Danska je okupirala celu Skandinaviju. Švedska okupirala veći deo istorije Norvešku. Island je bio pod okupacijom Danske doskora. Danas oni žive kao jedna celina. Imaju jednu aviokompaniju. U Švedskoj trenutno su 4 ministra stranci, među nama jedna... Među njima jedna gospođa iz Bosne, Finci se smatruju kao domaći tu, da i mi doživimo da u našim prostorima se zaborave te gluposti iz prošlosti, nesreće i da se živi normalno u interesu naše dece. Možda jednom vidjet ćemo kada će to da se dogoditi. Ako Bog da. Da se javi. Vesti.